dan. Dobro. Jel došao gazda? Prijatno, šefe. Jedva sam vas našao, mobil vam isključen. Ručan, Banjkoviću. Sjetio sam se da ste ovdje. Ko velim, čovjek seo da ruča pa isključio telefon da ga ne uznemiravaju, jel? Zbog volje varenja. Znam, šefe. Pa kad znaš što dolaziš, Banjkoviću. Imam vesti, šefe. Izvolite. Može da prođe. Tek sam ko drugo jelo, Banjkoviću. A kad čovjek jede, on mora da bude usredsređen na to jelo i to piće. A ne da rešavate kuće probleme. Javila mi se krtica, šefe. Moj deda je rekao, kad jedeš, ćuti. Važno je, šefe. Kad neko od nas dece nešto kaže za stolovor, odmah su onu drvenu kašiku čvak među oči, a jeo s veliku kašiku. A šta ti misliš, Panjkoviću, zašto naši političari tako kratko traju, a? Kako mislite? Zašto ne mogu da se održe? Na vlasti. Pa Dimone na vlasti, Panjkoviću. On kad uđe u onu fotelju, on kod je ušao u salamuru. 100 godina može da traje. Ne na vlasti. Zašto sa zdravlje propadnu? Zašto se zbabošilu? Zašto se živci propadnu? Zato što jedu smobilni. Zalogaj ne žvaću, gutaju ko nojovi. I šta se događa? Crevo se grči, ne propušća ranu. I političar pati. Po propisu, Panjkoviću, zalogaj mora da se 32 puta žvaćne. 32 puta? Nisam znao. Zato izgledaš ko srušena šupa. Koji guta nesažvakano govori kroz zalogaj, ima loše varenje i nesrećan je. Svađa se sa ljudi u okolinu, kleveće, iz njega kulja. Šta? Šta kulja? Govor od mržnju. Kad mene neko vređa, ja tačno znam, taj ima zatvor. Švedska pita s jabukama, kafa. I meni jednu, molit ću, hvala. Dok ne pojedem dezert, i dok ne popijem kafu, ali na tenanem, neću da slušam vesti. Sem ako me je zvao mandatar. Pozvao je Hadži Zdravkovića. To sam hteo da vam kažem sve vreme. Ceo sat je bio kod njega. Kako sad ja da jedem ovu pitu? Da znaš da na silu jedem ovo, Panjkoviću? Na cilu, gdje imam onu kašiku u komoju, gdje da stavra ja bit za tebe ovako među oči. Pop! Krtice, šefe, opet. Bega da mene ste krtice. Begaj tamo. Dođe ovde, kod crni gavran, sedne tu i samo grahtje, grahtje, grahtje. Dođe koji šume, sedne za sto i počne da trčka na mobilni. Šefe. Neću da ti slušam. Pukli su. A? Krtica mi javila, kaže da su pukli. Ko? Hadži Zdravković popušio. Šta je popušio? Ispalio ga. Ko? Mandatar. Hadži Zdravković je. I sad će u vladu da pozove Lucifera. Provereno. A ko je taj? Pa Lucifer, šefe. Gospodar podzemlja. A iz koje stranke? Predsjedniče, tako narod zove njega Belzebub. A njega će da zove? A iz koje partije? Sotona, predsjedniče, to je jedan isti pojam, razumete? Gospodar pakla, šef đavola, Lucifer, Belzebub. Za Hadži Zdravkovića, vi ste Lucifer naše političke scene, razumete? Mogao je on da vas nazove Sotonom ili Belzebubom, ali
On voli da se izražava sofisticiran, razumete? Kaže, sad će da pozove Lucifera naše javne scene i kaže, dokle si stigla, zemlja moja, i tu mu pozli. Pa što ćutiš, bre, Panjkoviću? Pa, šefe... Ćuti! Mrsiš! Ceo dan tu mrsiš nešto! Ćuti! Ali, šefe... Ćuti! Nesposobnjaković on, nesposobni! Šajić! Šta hoćeš? Rođo, gde si sad? U klozet. Ej! Odma da nađeš dedu Kaloperovića i da ga dovedeš kod mene. Ne mogu, Rođo, jel čuješ, ja sam u klozet. Izađi iz klozeta i vadi dedu iz slundana. Ne mogu da izađem. Rođo, stanje mobilno! Ne mogu da izađem sad nigde. Jude mi policajci i kriminalci, Rođo. Rođo! Ćuti me! Ja sam ti sad kao sendvič. Kakav sendvič? Ko virš u lepinju. I ti si mi neka mustra. Ostavi sad sendviče i viršle. Nađi Kaloperovića. Vadi dedu iz tu cev, koliko su ga naduvali, nek su ga naduvali. Da se kompletiramo da izađemo pred manatana. Ćao. Idem.